Ovo su samo neke ideje mladih iz Pirota i Dimitrovgrada za projekte koje će realizovati u prva četiri omladinska kluba u ova dva grada. U projektu je 20 učenika, dve srednje škole i 8 nastavnika. Mi smo podeljeni u 4 grupe po 5 članova što se tiče učenika, odnosno budućih lidera i pomagača, odnosno profesora koji su naši mentori. Tokom priprema za rad u omladinskim centrima i radionice na kojima ovladavaju različitim veštinama kroz različite edukativne aktivnosti. Imali smo da napravimo ideju za svoju firmu i da je onda napravimo kao kulu od papira, na primjer. Na primjer, ja sam bio lider moje grupe, znači dajemo ideje, gledamo kako to što bolje da iskoristimo i da rešavamo probleme što bolje možemo. Sve s ciljem generacijskog delovanja, odnosno da mladi realizuju projekte usmerene ka mladima. Da nešto učine za sebe, za dalje obrazovanje, jedan za drugog, da su tu. Prva kampanja koju će realizovati posvećena je obeležavanju Dana planete Zemlje. Ovo je njihovo vreme i sad treba da stvaraju. I veoma sam ponosna na to, zato što su stvarno oni pokretači ovih nekih ideja za koje mi možda i nemamo sluha. Ima ideja, a ideja je da one budu realizovane u saradnji klubova u Srbiji, ali i sa onima koji se u sklopu projekta istovremeno formiraju u Bugarskoj, kao i formiranje omladinskog festivala. Centri za mlade funkcionisaće u školama, ali i bibliotekama koje su partneri na projektu. Ovo je i prilika da više srednjoškolaca više posećuje ove ustanove. Mislim da ćemo motivisati mlade ljude da dođu u biblioteku, da u trenutku kada možda nemaju nastavu, kada imaju neku pauzu, svakako su dobrodošli, mogu da razmene ideje, da razmene iskustva i da stvore nešto novo. I prvenstveno nam je drago što u mladima trenutno razvijamo nešto što se zove pronaći sebe i pronaći svoje mogućnosti, kako bi oni sutra mogli da budu lideri sami sebi, ali što da ne, nekoj svojoj budućoj kompaniji rodit će se verovatno takve ideje, već se rađaju tokom ovih radionica. Na radionicama u Pirotu uručena je i oprema neophodna za rad ovih omladinskih centara. Klub u biblioteci u Pirotu biće na dečijem odeljenju na zatvorenom bazenu, dok će u Dimitrovgradskoj biblioteci biti i koordinacioni centar 4 kluba. Nosilac projekta koji se realizuje u sklopu programa prekogranične saradnje je Narodno čitalište Geo Milev iz Mominog prohoda u Bugarskoj.